šampion Srbije, Mario Manolov. Mario Manolov iz Bugarske. I veliki uspeh iza sebe. Šampion Srbije levom rukom. Dvoje dece. I veliki uspeh iza sebe. Mario Manolov drugi u Bugarskoj, što je takođe velik uspeh. S tim da krenuje prvi meč i odlazi u strep vezanje kaiše. Krenuje meč i brza pobjeda Ivana Veselića. Pokazuje kvalitet. Bez i malo klevanja napade i dolazi do prve pobjede. A mi krećemo na drugi meč. Evo ga, Moravac, i napada Ivan, brz, munjevit udarac, levom rukom, side press tehnikom dobija i drugi pobedu. Mario Manolov, Ivan Veselić. Ispaljuje Ivan, veoma brzo, i strep meč. I opet brz napad Ivana Veselića, završava ovaj meč. Nevjerovatno. Za sada je 3-0 za Ivana Veselića. Krenuo, Ivan stabilno drži i završava bez problema. I počinje peti meč lagano. I opet Ivan odnosi pobedu. I zaključuje ovog puta Mario u high hook poziciju, napada telom i celom rukom. Pokušava, ali Ivan se ovde smeška. Što pokazuje da ipak uspeo Mario da dođe do jedne pobede i jedan veliki aplauz za ova dva takmičara.